Evo na kratko samo da se najavim na početku. Idemo danas sa jednim jako lepim kolačićem. Nismo pravili ovo na kanalu, znači prvi put ide. Fantastičan je, potrebno vam je nešto malo oraha i keksa, nije ništa teško, napravi se jedna korica i posle dođe onaj finiš koji bude zaista fantastičan. Znači kolačić, desertić, to će biti neke kao štanglice, možete seći već kako želite. Mogu staviti u frižderu, zamrzivaču i to opet kako vi želite. Pa idemo za často napraviti, da se zasladimo i da imamo za 4-5 dana, normalno ako se ne razgrabi, da se fino zasladimo uz kaficu. To je jedna moja kratka najava, da ne dužim dalje, a krećemo. Družite se danas sa vašom bakom i naučite još jedan zaista jako lep recept iz oblasti slatkiša, deseta i kolača. Duše lepe. Idemo. Mnogo lepo, nećete se pokazati što se družite danas sa mnom. Idemo sa receptom. Za recept vam je potrebno 3 jaja. Peći ćemo koricu. Žumance mi krenulo da se razliva, zato sam morala da ga sklonim. Umutit ću ovo sa 3 kašike šećera. Mere za ovaj kolač bit će nam šolja od 200 grama. Ovdje ide jedan prašak za pecivo. Ne moramo baš ceo. Ide, rekla sam, 1,5 šolja brašna. Znači 1,5 šolja brašna, jedan prašak za pecivo i jedna ravna kašičica cimeta. To ćemo sad prosijati. U to ćemo dodati jednu šoljicu jogurta, prije nego što dodamo jogurt. Nadam se da me čujete od ovih majstora. Ubacit ćemo žumance. Zatim, znači rekli smo jogurt, jedna šolja od 200 ml, 50 ml ulja, i pola šolje, malo jače tu ima, mlevenih oraha. Sve je to sastav za biskvit. Znači to ćemo sad lepo izmešati. Tačno znam kad mi se kolač ispekao. I uvijek ga pečem više nego što kaže u receptu. Znači, bolje više nego manje. Idemo sad premazati pleh. Ovaj moj obični pleh koji ja non stop pečem, on je najzgodniji za takve kolačiće. On je za 3 jaja, 3 do 4 jaja. Znači, podmažemo ga i posućemo ga malo brašno. Na 180 stepeni, jedno 20 do 30 minuta, ali otprilike 30 minuta maksimum. Kolač nam se ispekao, ostavit ćemo da se malo prohladi, pa idemo dalje sa receptom.
šir posipamo 3 kašike, pardon, 6 kašika vode, 3 kašike šećera, možete više, treba 6 kašika šećera. Znači 3 kašika vode, 3 kašike šećera, 6 kašika vode. Zatim 100 g maslaca ili margarina. U to dodamo 100 g čokolade. Stavimo da nam to prokuva. Spremimo 2 šolje od 200 g, znači i da mera 200 g mlevenih oraha i 100 g keksa. Dodat ćemo u onu rastopljenu čokoladu. Čim prokuva i odmah sklanjamo. Ovo nam je progrelo i sad da se malo istopi. Ja ću u to dodati malo ekstrakta ruma. Jedan čep. Rekli smo 2 šolje mlevenih oraha i keksa. Jedna šolja. I to podjednako rasporedimo. Evo, kao što vidite, kolač je zaista fantastičan. Rastrsit. A ovo da ga baš mu daje finu svežinu, onako. Kremasto. To je to za danas. Mislim što sam pojela. Vrhnu se je. Oduševljena sam, oduševljena. Svim završavamo naš recept. Fantastična kombinacija oraha i čokolade. Pa evo pogledajte na završnicu, znači jako, jako je ukusan. Ja vas molim da ovo probate, znači prvi put ide na kanalu, nije do sad bio. Ja sam se oduševila kako je jako dobar. I nije težak, ne prave se koje kakvi kremovi, nije komplikovano, da vam pravo kažem, nema ni sudova puno. Mi vas pozivamo sa kanala, čekamo vas sutra ponovo sa novim receptom, dokle napišite nam neki komentar. Prijavite se na ovaj kanal, nemojte se više švercovati i čekajte nas sutra ponovo ujutru u isto vrijeme na isto mjesto. Ljubim vas, Saša Baka.